Šta se zapravo dogodilo 1915. godine od strane Osmanlija nad jermenskim narodom? Pa znaš kako, Jermeni su jedan fenomenalan narod. Specifično. Ti kad dođeš, ja sam počeo Jermenima da razmišljam zadnjih nekoliko meseci, možda 6 meseci, malo više. Ja, moj prijatelj im je slao, neću da kažemo, dakle, slao mi je muziku, jermensku muziku. Ja sam se oduševio, nisam znao, razumeš, kakvi su ono spotovi, kakvi su ono pesme jermenske. Oduševio sam se. Neki kažu armenska, neki kažu jermenska, to je isto. Armenija ili Jermenija. I onda sam malo istraživao njihovu istoriju. I onda se setim, pazi, stari grad Jerusalim, to ti je centar planete Zemlje, stari grad Jerusalim. Tu je brdo hrama gde je bio Solomonov hram. Tu su se desili svi najvažniji događaji u istoriji. Stari grad Jerusalim. On je renoviran, mislim, sređen je sad, opasan je zidinama starim, onim samo je to malo renovirano. Stari grad Jerusalim. Stari grad Jerusalim se deli na 4 dela. Hrišćanski, jevrejski, muslimanski i armenski. Ne srpski, nego armenski. Ili jermenski. Jermeni imaju svoju četvrtinu u starom gradu Jerusalimu. Kakva je to, kakav je to narod, kakva je to tradicija, kakva je to kultura, bato moj. Kad oni imaju četvrtinu u centru planete Zemlje. Što mi nemamo, što nije srpski, nego armenski. Ne, moj bato. I oni su pravoslavni. Ali oni su pravoslavni na jedan specifičan način. Ali su patriote žestoke, znaš kako su njihovi spotovi. Ovo. I oni su bili na strani Rusije u Prvom svetskom ratu. A Turska je bila na strani Austro-Ugarske, Nemačke i Bugarske. Turska. U Prvom svetskom ratu. I onda u tom kidanju, u tom krvoproliću, Turci su ubili preko 1 milion Armena. U to velika cifra. Znaš. Pa Ustaše su ubile više Srba nego Turci i Armena. I sad američki kongres kaže kako su Turci počinili genocid nad Armenima. Jesu počinili genocid. Niko ne kaže da je nad Srbima počinjen genocid. Ni u Prvom svetskom ratu, ni u Drugom svetskom ratu. A poginulo ih i više nego Armena. Tako da, to su političke igre, šta se tu radi, ali činjenica da je poginulo jako puno Armena, i to su veliki ratnici, ti Jermeni, to je kultura, to je tradicija, to je patriotizam, naš kakav. Skoro je sad bio predsednik Jermenije u Srbiji, bio je sa Vučićem, što je, baš sam se obradao kad sam to vidio, i tu su, pravljene su neki dogovori privredni, ali izgleda će da se ukinu ove vize, šta znam, pa ćemo... Kad smo kod toga, juče, glavna vest, Vučić, Zaev i Edi Rama. Da. O čemu se radi? Da li je to dobro za Srbiju? Pa to je dobro za Srbiju, samo što će to da razvali Evropska unija, ja ne verujem da to možda zaživi. A dobro je to? Kako nije, pa ti ukidaš granice i dozvoljavaš protok ljudi i robe. Imaš granica, bude labova granica, razumeš, samo prolaziš sa ličnom kartom. Sve se olakša. A kažu da je to pod maskom da Šiptari krenu da osvoje Srbiju. Da li je to isto? Ma te, kako da mogu osvojiti? Pa nije to neka, prvo, mi smo vojno jači i od jednih i od drugih. Pa ne, ali sistematski oni kako rade to. Malo po malo svaki godine uzim. Pa pazi, ti kad otvoriš granice, onda oni koji su najjači, oni se najviše šire. A Srbija je najjača. Tako da to najviše odgovara Srbiji. Ali odgovara i Makedoniji i Albaniji, jer će oni da preko Srbije da se šlepaju, jer Srbija je ubedljivo najjača država u regionu. U svakom pogledu. I njima je u interesu da se povezuju sa Srbijom, jer će ekonomski da prosperiraju. Razumeš? Tako da njima to odgovara, drugo Srbiji to odgovara. Razumeš da će svi kvalitetni ljudi da dođu u Srbiju. Jer u Makedoniji i u Albaniji se teže živi nego u Srbiji. Teže se živi. I onda će kvalitetni ljudi da dolaze
u Srbiju. A u Srbiji te niko ne dira što si ti Albanac, Makedonac, Tadžikistanac. Mislite da je to dobar potez koji je? To je fenomenalan posao. Pa vidjet ćeš kako će to Evropska unija da razvali i da to neće moći da zaživi. Ja bih volao... Pa pogledaj ti šta radi Vučić. Ti povezuješ Srbiju sa starom Srbijom. Šta su Albanija i Makedonija nego stara Srbija? To sam htio da vas pitam. Sve razumeš, ali to ne mogu šupljavati se shvate. I onda ovi iz goveđe pozicije, što nije pravio savez sa Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom? Pa ovo su ti, brate, najkvalitetniji ljudi, stara Srbija. To ti je srce, povezuješ se sa starom Srbijom. Makedonija i Albanija. To je prava stvar. A ovim potezom Vučić priprema teren za... Za obnovu teokratije. Ja sam rekao u onoj emisiji na KTV televiziji, onom voditelju rekao sutra ako se obnovi teokratija, daj zaslužni da to će bude Aleksandar Vučić. Što nam je omogućio da promovišemo teokratiju. Plus, sprema infrastrukture. O sad se pravi put Niš-Podujevo. Jer ti, Podujevo ti je odmah iznad Prištine. I sad kad se napravi put Niš-Podujevo, od Podujeva do Prištine, pa sve dole do Drača, imaš duplu traku. Autoput. I ti sad ima da stigneš, bato, znaš za koliko mi možemo da stignemo iz Leskovca na more? U Albaniju na more, starosrpsko more. Jer pazi, ti kad se spustiš, mi se sad se odavde izađemo i idemo ovim putem do Vranja i tu se isključimo na Bujanovac. Dobro. Znači, mi do Vranja i do Bujanovca imamo duplu traku. Tu stigneš za čas. I onda uđeš i prođeš kroz Kosovo jedan mali deo do Prizrena. Tu nema dupla traka, ali isto putevi, znaš kako su putevi kroz Kosovo? Evropska unija napravila puteve... A da li je to bezbedno za Srbe? Ma kako, pa ja sam bio, brate, niko te ne dira, onaj pričan Albanac na graničnom prelazu srpski. Mi zagolutali tamo, navigacija nas odvela u neku šumu, ovo došlo, bila dva Albanca i jedan Srbin. Ovo je Merdita, ja rekao, dobar dan. I onda krene na srpskom da priča, pa kaže, gde ste pošli? Pa rekao, idemo na Medveđu. Pa kaže, gde, ovo nije ovo put za Medveđu. Pa rekao, gledao sam navigaciju. Pa kaže, vi ste 25. od jutra s koji je... O, džip, policija. Viju, rekao, šta je ovo, policija me zaustavila na Kosovu, brate. Sad će bude tepanje. Kaže, sad samo idite za nama i mi ćemo da vam pokažemo put kako za Medveđu. I on ispred nas, mi za njima. Ljubazni, znaš kakvi su ljubazni. Onaj tamo carinik, onaj Albanac na graničnom prelazu. Izvini, prijatelju, moram ti tražim pasoš, ne može lična karta. To ja se ne pitam, to ovi gore političari odlučili. Izvini, znaš, on se meni izvinjao. Neki čič. Ljubazan čovjek, brate. Nisu kao što ih predstavljaju. To ovi goveđi medi samo huškaju, razumeš. Narod hoće živi u miru, brate. Znaš koliko ja imam prijatelja na Kosovu? Znaš kakvi ljudi, bre, ljudi... Vitezovi. Pa ja imam prijatelje u Albaniji koji, brate, znaju srpski jezik, gledaju moje video kolume, zove me iz Lješa, tamo gde je grob Skenderbega. Gde si, brate, miroljube, ono, vidim ja naš ono albansko ime i prezime, daš. On vidi malo engleski, malo srpski. Pa ako znaš srpski, pa kaže, znam onako. Kaže, sledeći put kad dođeš u Lješ, obavezno da mi se javiš, da se vidimo, se upoznamo. Razumeš? I onda ti, bato, imaš, i sad pazi ovo, ti izad dođeš na Bujanovac. Razumeš? Pa bezbednije ti je, brate, da dođeš na more u Albaniju nego u Crnogoru. Među one crnogorske ustaše. Ja ti kažem. Ja sam i ono. Ja ti kažem. Znači, spusti, evo od Leskovca, sad mi odavde. Spustimo se Vranje, Bujanovac. To za čas stignemo. Koliko nam treba do Vranja, Bujanovac, treba nam pola sata. I onda ovamo imaš jedan mali deo od graničnog prelaza od Bujanovca do Prizrena. I kačiš se na autoput. I ideš iz Kosova, ulaziš u Albaniju, dupla traka, sve bato. I ispred Kroje, odmah imaš skretanje za plažu. Znači, mi iz Leskovca smo za 3 sata na plaži u Albaniji. Staro Srpsko more. Znaš kakve cene niske, znaš kakva klopa dobra, znaš kakve plaže, znaš kako toplo more. Brate, grmi, ja nisam bio u Draču. Se ja vozim do Drača, imaš se voziš još jedno sat i po vremena, nemam pojma. Ima tu jedan potez pre Kroje, pa ovamo ispred, ne znam kako se zove to mesto, gde nije dupla traka. Taj potez je malo tunjav, nije dupla traka, ali posle do Drača sve dupla traka. I ovamo od Kroje, čim prođeš Kroju, sve do Srbije dupla traka. Mislim, sad kad se napravi Niš-Podujevo, dupla traka. I Vučić povezuje, brate, sve srpske zemlje.
Znači, obnovlja teokratiju. Obnovlja Vučić, obnovlja teokratiju. I on sve ima da pripremi, mi samo sednemo, razumeš, na gotovo. Tako radi, Vata. Razumeš? Znači, pametan čovjek. Pa pametan čovjek, ali neće ljudi da ga slušaju, razumeš? Samo gledaju da se ogrebu od njega za neke pare i misle da mi radimo za pare. Ne radimo za pare, radimo sreće kad imaš za koga da živiš. Tako je.